Si halki ču. Sada mušija. Šiski.
Sad je zjećo Đulana Miheta, ca, potomak. Hamzin se ne da. Ko izgubi plaća kafe sutra? Rastavi. Promijeni taj rječnik malo kako, ne malo... Neboj, ti si pobožan. Izgleda nova godina mu nije pasala. Dobro sam rekao da je kole zube povati. Sretna nova godina. Živi, bili. Slon se kole. Kaže mi da ne smije se detalj propustiti da se ne smije. Stije kamere snima. Sveći je boska se ne govori. Sretna. Thank you.
neće nek... Kuću neće ne zbude. Jedanaest minuta. Đula napada, Hamza se brani. Više se Hamzin uznojio, već Minhari. Daj, samo vrat, motka, izgleda iz njih. Zečo Hamza, ne vidi ne Zečo, tenki će Hamzi. Teži Hamza 100 kila. Čuješ ti Midera? Nijem Midera, neće sam se. Još nabio onu kapu na uši. Vidiš to glibica. Jesse, Petre, jel bilo jarebica danas? Evo i gledaj. Čuvaj kule, biži. Puna mu je kafa, ali neće da odustane. Oh.
jesi burac. Evo sad koji napravi korala gotovo. Koji napravi, jest, jest. Hajde, hajde. Yes, man.